Obeležavanje jednog od najvećih hrišćanskih praznika, Bogojavljenje, i plivanje za časni krst biće organizovano sutra, 19. januara, ovde upravo gde se ja nalazim, na jezero Kudreč u Smederevskoj Palanci. U organizaciji Udruženja Časni krst i Smederevske Palanke ovo je druga godina za redom kada će na Palanačkom jezeru biti održana ova već sada tradicionalna manifestacija. Ono što je bitno da se napomene da postoje neke izmene u odnosu na prethodnu godinu, a to je prvo da je broj takmičara, odnosno učesnika i plivača ograničen na 33, a prema rečima organizatora ove godine za časni krst plivaće više od 20 učesnika. Meteorolozi za sutra, nažalost, najavljuju mnogo hladnije vreme sa temperaturom koja će biti oko drugog stepena Celzijusove skale i uz padavine, tačnije kišu, susnežicu i sneg. Kao što možete da primetite, ovde na jezeru u Kudreč organizatori, kako su i najavili, pobrinuli su se. Oni su dakle napravili jednu trasu gde će simbolično biti spušten krst i gde će ovi učesnici, tako reći, plivati. Ovde je obeleženo negde možda oko 5 metara, ali trenutno situacija je takva jer je Palanačko jezero potpuno zaleđeno. Ono što je još važno da napomenemo, da ova manifestacija nema samo taj tradicionalni i sportski karakter, već ove godine ima i kulturni. Ali krenimo redom. Od 8 časova u hramovima u Smederevskoj Palanci, tačnije u crkvi Svete Petke i u crkvi Svetog Preobraženja Gospodnjeg, bit će upriličene svete liturgije. Od 11 časova bit će organizovana litija koja će krenuti od Palanačkog hotela jezero pa sve ovde do same plaže gde će biti dakle i upriličeno plivanje za časni krst. Oko 11 sati i 15 minuta počinje taj kulturno-umetnički program o kome sam govorila. Naime, nastupit će kulturno-umetničko društvo Goša, ali i crkveni hor. Važno je da za sve sugrađane napomenemo da će ta manifestacija plivanja za časni krst biti upriličena negde oko podneva. Ono što naši sugrađani još treba da znaju je to da će od 10 časova i 30 minuta ispred crkve Svete Petke i ispred crkve Svetog Preobraženja Gospodnjeg stajati autobusi koji će prevoziti sve zainteresovane sugrađane na ovu manifestaciju, a nakon toga, kada se kompletan program završi, i vratiti ih do samog centra grada. Za sam kraj ja ću još jednom pozvati sve sugrađane da se sutra pridruže ovoj tradicionalnoj manifestaciji plivanja za časni krst i još jednu stvar da napomenem, da se za sutrašnji praznik naime vezuju mnoga narodna verovanja, a jedno od njih je da se tačno u ponoć na jedan trenutak otvara nebo i zato bih svima vam preporučila da tačno u ponoć pogledate kroz prozor u nebo i zamislite želju, jer prema narodnim verovanjima ona će se i ostvariti.